A evo i misli dana, korisna ako živite u stanovitim osunčanim predelima. Sadam Husein, ne izazivaj zmiju ako nemaš nameru i moć da joj odsečeš glavu. Mada ako imate moć da odsečete zmiji glavu i izazivate da biste joj to uradili, možda bi trebalo da porazgovarate s nekim. A? Šta ćeš ti sad ovde opet? Pravda, pravda. Šta bre pravda? Rekao si, ako kažeš neistinu, jedeš scenario. Scenario. Aj polako. I hoću. Ajde, ajde. Nikola, ti si najbolji scenarista kog smo ikad imali. A ti je fora, ej. Dobro, Azo. Jesi konačno shvatio šta je fora? Pa ti pišeš žilavo, je. Dobar dan. Od danas O2 televizija ponovo postaje B92. Novi modern grafički dizajn i logo televizije pratit će osvežen programski koncept. Savremen i raznovrstan za svačiji ukus i za svaki uzrast. Tim povodom kreativni tim televizije osmislio je i zanimljivu kampanju koja je izazvala veliku pažnju javnosti u proteklih nekoliko dana. Bogat sportski, serijski i filmski sadržaj biće okosnica B92 televizije na kojoj ćemo pratiti najatraktivnije utakmice domaćeg i svetskog sporta kao i poslednje, najveće hollywoodske filmske naslove. Pogledajte šta vas sve očekuje. Ljubitelje dobrog filmskog programa očekuje fantastičan bioskopski repertoar. Hitovi kao što su Hobbit, La La Land, Igra gladi, John Wick, Spectre samo su deo ambicioznog plana kuće kada je reč o novom programskom segmentu. Neće izostati ni čuveni klasici poput Ratova zvezda, ciklus filmova o Jamesu Bondu, a najmlađe očekuju epizode omiljenog Sunđer Boba i popularnih Pingvina. Sledećeg vikenda, 7. i 8. marta, startuje i kultna serija Vratit će se rode, koja će se prikazivati svakog vikenda u terminu od 19 časova. Sa bogatim sportskim programom počinjemo već danas. Gledaoci B92 imaće priliku da uživaju